Mališani preškolske ustanove Radost u naselju Banovci i Dunav početak Dečije nedelje trebalo je da obeleže piknikom u dvorištu, ali im je kiša poremetila planove. Iako nisu imali izlet u prirodi, piknik je ipak održan i to u holu vrtića. Drugari su neki uzeli ćebet, a mi smo uzeli tepih i još neki drugari, zato što nismo mogli da nađemo ćebet. Doneli slatkišane, kislane grickalice i tepihe. Jeste igrali neke igrice? Jesmo. Ledrena figure. Učili smo o pravima deteta i svašta razno. Povodom Dečije nedelje, naredni dani u vrtiću biće ispunjeni raznovrsnim i zanimljivim programom. Od sutra će biti igre recimo na poligonu, to je u saradnji sa našom policijom. Planirane aktivnosti zajedničke, u sredu sportske igre, Mungos i školica sporta na našem igralištu i plus posete školama, osnovnim školama u Starim Novim Banovcima i u Belegišu, što je tradicionalno. Četvrtkom gostovanje pozorišne deče, pozorišne predstave u Domu kulture i u petak šeširijada. Deca se raduju ovoj nedelji jer znaju da će biti neke drugačije aktivnosti. S jedne strane, dobro je da imaju uobičajena dešavanja, a sa druge da imaju jednu nedelju potpuno različitu i uz to još posvećenu upravo njima. Deca vole da pričaju o njihovim pravima, starija deca 5-6 godina već se dobro razumeju to i jasno iskazuju šta su njihove potrebe, njihova prava kada ih pitate. Tako da u toku ove nedelje mi ćemo i za malu decu i za nešto stariju decu iskoristiti ovu nedelju da u skladu sa sloganom neću da brigam, hoću da se igram, da zaista na različite načine se igramo. Dečja nedelja će se tradicionalno završiti šeširijadom, manifestacijom kojoj se podjednako raduju deca, roditelji i zaposleni u vrtiću.